netko tražio, pitao za mene. Pa di si ti, Kiki? Opet kasniš. E, moj šefe, poklade su, vrime od mačkara. Treba se mačkarat, malo prije sam provala jednu vešt. Pa poslije još jednu, ne znam u šta ću se umačkarat. A u šta ću se ja umačkarat? Kako u šta? Vi se, šefe, ne trebate mačkarat. Baš ste mi tako lipi. E, hvala. Ma, trebali bi mi nešto i radit, poslužit ove mušterije, jel tako, šefe? E, tako je, Kiki. Šta vi, cure, pijete? Mi nećemo pit, mi ćemo pivat. Vi ćete pivat? Kako ovo, šefe? Tako treba, Kiki. A šta ćete pivat? Sve biseke i ljubile mornare. Grupa Magazini. Ivana Čović i Duška Brčić Šušak. Dajte jedan aplauz. Biseke i ljubile mornare, ali mame, mame, brane to, svoje male usne bi im dale, kad bi samo, samo smjele to. Bravo.